心一扎几口把一口力气一把手开萨拉什么萨曼罗斯纳别人斯纳别西萨不是谁都拉起吹Sad lijepo ocijeni svoj nastup večeras od 1 do 5. Pa ne znam, možda 4. Vjerojatno su to svi rekli, ali da ne bude 5. Ono. Ali zadovoljna sam jako nastupom. Upravo naše žiri komentira, pisme su mi stvarno legle. Walking on Sunshine, super, vesela stvar, ljetna, ljetni hit neki. Ja sam stvarno jako zadovoljna večerašnjim nastupom.